Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podelit ću se vama recept za jako fini i kremasti kolač koji se priprema veoma brzo i lako. Za početak je potrebno da odvojite 7 žumanaca u koje ćete dodati 200 g kristal šećera, pa uzmite mikser i sve dobro penasto umutite. Zatim u jednu drugu posudu odvojite 200 g brašna, dodajte jednu malu kašičicu soli, jedno pakovanje praška za pecivo i unutra od suvih sastojaka dodajte i 2 pune supene kašike kakao praha, pa sve to sjedinite. Kada se ova naša smesa sa žumancima lepo i penasto umutila, unutra dodajte 2 kašike ulja, a potom dodajte i 200 ml vode, odnosno možete dodati i 12 kašika vode kako vam je lakše. Pa nastavite to sve zajedno da još izmešate, a potom u tečne sastojke unutra dodajte i suve sastojke. Ja ću sada u početku da uzmem ovu mutilicu pa lepo sve zajedno da sjedinim. A zatim ću još vrlo kratko da uzmem i da vratim da se sada ova smesa izmeša sa mikserom, ali neka jačina miksera bude najniža, tek toliko da se lepo sjedini da nema grudvica. I evo otprilike da vidite gustinu kako ona izgleda. Ovdje sam pripremila podmazan pleh koji je dimenzije 20 x 30 cm i ulićemo ovu smesu. Rernu sam jako dobro zagrejala na 180 stepeni, pa ću ovaj prvi deo kolača odneti na pečenje. Sada ćemo iskoristiti preostalih 7 belanaca za kremu koje ćemo pomešati sa 9 kašika šećera. Možete koristiti i 8 ukoliko želite da kolač ne bude previše sladak. Uzmite i dobro penasto umutite ova belanca, a potom pripremite i 400 ml mlijeka. Pa odnesite da se sada ovo mlijeko zagreje do ključanja, može slobodno temperatura biti veoma jaka. U jednu drugu posudu pripremite 2 kesice vanil šećera kao i 2 pakovanja pudinga. Ja sam ovog puta imala jedan puding od vanile i jedan od jagode, mada bi bilo poželjno da su oba od vanile. Sipajte i 100 ml hladnog mlijeka, pa sada ovu smesu dobro promešajte da se svi sastojci rastope kako bismo mogli da spremimo puding. Kada je mlijeko zagrejeno, smanjite temperaturu na srednju, pa ovako dodajte postepeno puding izmješan i neprekidno mešajte sa mutilicom kako vam se ne bi stvorile grudvice. Nakon 2-3 minuta puding je spreman i sada ćemo ovako dok je još vruć puding da sipamo u ova belanca i zatim možete uzeti mikser koji ćete uključiti na minimalnu jačinu i sve sada ovo zajedno izmešati. Kada je gotova, smesa izgleda ovako. Kolač se pekao tačno 30 minuta na 180 stepeni, samo molim vas pratite, on ne sme do kraja da se prepeče jer ćemo nastaviti sa pečenjem. Ulivam sada i ovu kremu koju smo pripremili, ravnomerno rasporedite, a vašu rernu sada smanjite na 150 stepeni i nastavite sa pečenjem. Dok se kolač peče, spremit ćemo još 250 ml slatke pavlake koje je potrebno da umutite ovako u jako čvrst sneg, pa da odnesete u frižider do upotrebe. Kolač se pekao još 30 minuta i on sada izgleda ovako i potrebno je da se jako dobro prohladi. Kolač je dobro prohlađen kada splasne, odnosno ovako spadne 1 cm ispod vrha tepsije. Možete da mu uklonite višak sa oboda kao što sam ja uradila kako bi se lepše sada video ovaj sljedeći sloj, odnosno ovaj šlag koji ćemo od gore da premažemo. Ja ću dekorisati po želji sa mlevenim orasima i iskoristit ću 2 štangle rendane čokolade. Pa ćemo odneti da se ovaj kolač lepo zahladi. Njemu zaista neće biti potrebno mnogo vremena, tako da možete ga slobodno staviti recimo na 45 minuta u zamrzivač ili na par sati u frižider kako vam je
lakše. Ja sam ga stavila u zamrzivač i nakon jako kratkog vremena on se sasvim lepo stegnuo, tako da sam mogla jako lepo da presečem i kao što vidite dobijem jako lepe kocke, pravilne. Ništa se nije zalepilo za dno tepsije, tako da ćete sigurno sam uživati u ovom receptu. Što se tiče ukusa, jako je osvežavajući. Ovaj biskvit je toliko sočan, nije uopšte suv i takav i treba da bude. Kolač nije previše sladak i za moj ukus je stvarno taman onako kako treba da vas lepo zasladi. Jedan tako jednostavan recept koji vam od srca predlažem da isprobate i da dobijete jedan fini i ukusan kolač. Javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.